Nedelje je, vi ste ovde i srednjoškolci su ovde i učite nešto više o biologiji. Zašto, kako se zove ovaj projekat i šta oni to rade? Zdravo, tako je. Nalazimo se u gimnaziji Svetozar Marković gde se realizuje projekat Zelena laboratorija Bašti u Bašti koji finansira Centar za promociju nauke Beograd, a u saradnji sa Naučnim klubom Niš i Naučnim klubom Leskovac. Šta taj projekat podrazumeva? Ovaj projekat podrazumeva da će učenici da se susretnu sa konkretno fiziologijom biljaka, konkretno sa oblastima botanike, pa su juče, kada je bio prvi dan ovih radionica, bili na terenu, odnosno izveli smo ih na Bubanj, spomen park Bubanj, gde su sakupljali biljni materijal koji su juče herbarizovali. Danas se susreću sa biljnim pigmentima, sa izolacijom molekula DNK i sa fenomenom plazmolize i deplazmolize u kojoj su specifične za biljne ćelije. Zašto je to značajno? Da oni znaju. Ovaj program neće moći da čuju na časovima regularne biologije, već će ovde videti neke zanimljive delove botanike i naravno sve će to biti eksperimentalno podržano i samim tim susreće se i sa laboratorijskim radom, ne samo sa terenom i sa herbarom, odnosno sa kupljenjem biljnih materijala. Nedelja, a ti si ovde, zašto? Pa jeste, meni je sve ovo zanimljivo, pogotovo što hoću da se bavim dalje biologijom, hoću da upišem biološki fakultet i onda sve te van nastavne aktivnosti koje mogu da doprinesu zapravo da naučimo nešto više o tome, zaista pomažu svima nama, pošto se na redovnim časovima ne susrećemo dovoljno sa metodama, pogotovo u laboratoriji, već sa teorijskom obukom, da kažem tako nekako. I ovo zaista znači svima nama, tako da... Kako se ti snalaziš sa laboratorijskim instrumentima? Pa, mislim, ja već imam, da kažem, nekog malog iskustva sa svim ovom, pošto sam član istraživačke stanice Petnica i onda sam tamo, idem na seminar biologije, tamo sam radila u laboratoriji, radila sam zapravo neke vežbe odavde, tako da, mislim, iako sam radila već neke vežbe odavde, opet znači da se ponove na nekoj distanci, da kažem, jer se i zaboravi, a i stvarno je zanimljivo i sa društvom ovde smo, tako da, stvarno je zanimljivo i korisno za sve nas. Šta je tebi najinteresantnije iz biologije, koja oblast? Pa molekularna biologija i time što, zapravo i ovo što se bavimo danas, izolovanje DNK iz kivija i banana, tako da uglavnom time i želim da se bavim u budućnosti. U ovoj laboratoriji danas ste izdvojili DNK kivija. Da li je to moguće? Kako ste to uradili? Jeste, oni su izdvajali DNK iz voća kivija i u ove tri provetice se nalazi upravo ovo beličasti, pahuljasti sloj, to je naš molekul DNK. Oni su to radili tako što su prvo macerirali tkivo, odnosno usitnjavali su tkivo od kivija, konkretno su plod gnječili u kesi, a potom su sipali deterđent za sudove i so, odnosno natrijum hlorid, i zatim su s pomoć tog rastvora dodali su ga kiviju i onda su ponovo gnječili. Nakon što su sav kivi izgnječili, pustili su kroz filter papir kako bi dobili onaj filtrat i taj filtrat su presipali u eprovete. Kada su to stavili u eprovete, hladan alkohol, odnosno etil alkohol, etanol, su dodavali kapaljkom i na taj način su polako izdvajali molekul DNK. Koliko taj molekul može da se vidi pojedinačno ili može da se vidi samo kao nakupina? Taj DNK molekul je končast i ukoliko se sada nekim tankim štapićem ili, na primjer, čačkalicom izdvaja, mogao bi da se namota poput konca. Totalno je čudno da možemo mi sami u laboratoriji jednostavnom metodom da izolujemo DNK. Svima nam je to kao fascinantno. Međutim, kad se upoznamo sa svima dobro, onda možemo zaista da vidimo koliko je to i značajno za nas i koliko novih znanja steknemo i kako je zanimljivo. Tako da, da, sve se može kad se nauči malo više o tome i kad zapravo imamo nekoga da nam pokaže šta treba da uradimo. Kako je prošao taj rad u prirodi? Oni zapravo uglavnom sve uče u učionicama. Tako je, bilo je izuzetno zanimljivo zato što smo pešaka išli do Bubnja i onda je taj put bio duše malo naporan, ali kad smo stigli već na Bubnju, tamo je bilo fenomenalno. Oni su prvo čuli priču o tome na koji način se sakupljaju biljke. Treba da pokupe naravno i koren kod zeljastih biljaka, kada sakupljaju grančice da pokupe i listove i ako se na njima nalaze pupuljci. I onda su
kasnije naučili zapravo kako ceo taj proces ide i kako kada dođu zapravo kući mogu da taj materijal herbarizuju, a da im se on ne uništi, ne obuđa i slično i da im na kraju ostane kao trajni preparat. A sad ovaj eksperiment koji radite i šta oni to gledaju pod mikroskop? Oni pod mikroskopom sada gledaju ćelije koje su plazmolizirale. Te ćelije su se susrele sa hipertoničnim rastvorom, odnosno sa tri različita rastvora saharoze, 0,1-molarnim, 0,3-molarnim i 0,5-molarnim, pri čemu će se ćelije koje se nalaze u 0,5-molarnom rastvoru saharoze najviše plazmolizirati, odnosno njihov prostoplast će se sakupiti, pa će učenici zapravo to moći da uvide kao nakupine jedne u ćeliji i da posmatruju to pod mikroskopom. Gore i zajedno sa njima, odnosno iznad njih, su žuti partenoidi. Jel vidite lepo? Ne. Vidite kako različiti spektar zeleni zvan kromatografski papir. Zašto je to važno? Da li oni recimo znaju da rade sa laboratorijskim instrumentima? Pošto su ovde učenici iz četiri različite gimnazije, konkretno gimnazija Stevan Sremac, Bora Stanković, Svetozar Marković i gimnazija 9. maj, u zavisnosti opet i od njihovih programa u školama, neki su se susreli sa laboratorijskim radom, neki nisu, ali su sada definitivno svi naučili kako i da rukuju mikroskopom i kako da prave nativne preparate, ono što su sada radili konkretno, a moći će i da izoluju DNK. Jana, zašto si ti ovde u sred nedelje? Jer me zanima biologija i hemija i volim da radim u laboratoriji i da se bavim tim praktičnim radovima. Kako se snalaziš sa ovim laboratorijskim instrumentima? Pa dobro, znam, zanimljivo je, slušam instrukcije i kad se sluša može da se sve uradi. Nije teško? Nije teško, zanimljivo je baš. Šta je tebi danas najprivlačnije? Pa možda izvlačenje DNK iz banane, iz voća, tako da. To deluje nestvarno, da ne može svako to da uradi, ali ipak može, da? Pa može, ako se sluša, ako se radi prijavište, može da se uradi. Šta planiraš dalje posle srednje škole? Pa ne znam, nešto vezano za biologiju, za hemiju sigurno. A kako se vama čini to što su oni za vikend ovde u učionicama? Ja sam iznenađena zapravo njihovom brojnošću, odnosno koliki je bio odaziv i juče, a i danas. Danas doduše malo manje jer su radionice počele i ranije, pa pretpostavljam da su se juče umorili malo na terenu, ali koliko vidim oni su zadovoljni i prva grupa nam je dala povratnu informaciju da su bili zadovoljni generalno cijelim projektom i da su dosta stvari mogli i da nauče. Znači ovo je zapravo potpora njihovim školskim programima, da saznaju nešto više ili ono što rade u učionicama da i praktično ostvare. Baš tako. Znači, ovde cilj našeg projekta bio je između ostalog da njima proširimo vidike i da ih malo upoznamo sa tom praktičnom i primenjenom nastavom, odnosno sa primenjenom biologijom i kasnije će moći i u svojim školama vrtnjačkom edukacijom da edukuju svoje drugare, odnosno druge učenike iz odeljenja. Vi ste postali poznati u Nišu po svom projektu koji se tiče forenzike i pretpostavljam da je to malo namamilo ovu decu da dođu i da saznaju nešto više. Jeste i baš tako je povučeni projektom forenzike, odnosno na mesto zločina interaktivna simulacija forenzičkog procesa koji smo realizovali u toku meseca marta. Vidimo već sada ovde poznata lica, odnosno učenici koji su nam učestvovali tamo došli su i ovde, upravo zainteresovani i za druge naše projekte, odnosno i za one oblasti koje smo im i druge pripremili. Cilj je bio da izazovemo da oni zapravo se upoznaju upravo s tim praktičnim radom, ali i da izađu iz tih školskih, da kažem, okvira i da kasnije, kada odu na fakultet, znaju zapravo da se, ako već planiraju biologiju ili neke slične nauke, a čuli smo da planiraju, da zapravo im lakše prođe ta nastava, odnosno studije. Šta vam je sledeći plan? Planovi su u toku, odnosno pripremaju se. Sljedeći projekat koji možemo najaviti jeste mikrobiologija i mikrobiologija hrane, gde bismo im pokazali kako se na osnovu mikroorganizama i njihovih, da kažem, pozitivnih uloga, ne samo patogenima da pričamo i kako su mikroorganizmi loši, već i kako su oni izuzetno bitni za, na primjer, proizvodnju hrane. Hvala puno.